Ocenjivanje će se rešavati tako što će morati da bude jedna usmena ocena. Nastavnik je imao priliku da oceni učenike iz za ovaj prvi kvartal i za polugodište i ovaj da već stekne utisak o, da kažem, o trećem kvartalu pre izbijanja vanrednog stanja i proglašenja vanrednog stanja. I evo, ministarstvo je poslalo uputstva i tamo jasno stoji da učenici treba da imaju po četiri ocene, da jedna ocena mora da bude ovaj usmena i tako dalje, pa će imati prilike da od 1. juna, to je 3. juna, izaberu dane kad će moći da dođu do škole, da govore se svojim radnim starešinama i predmetnim nastavnicima i eventualno poprave ovaj ocenu ako njome nisu zadovoljni ili ako nastavnici procene da treba da se usmeno odgovara, pozovu te učenike da daju usmeni odgovor. Kada će nastavnici onda objaviti Petar Petrović ima četvorku, hoće peticu, on će da dođe, ili ova ima jedinicu, hoće da popravi. Kao što imaju online, ako imaju online ovaj nastavu, tako mogu da imaju online sastanke i odeljensku kontakte, zajednicu. Da. To na Zoom, to nije uopšte nikakav problem, tehnika to omogućava i to može da se uradi. A kažem, moći će da dođe i pojedinačno, kao što sam rekao, tokom juna i da ovaj, budu direktno u kontaktu sa nastavnicima, naravno pod propisanim merama, to je zaštite, sa maskama, rukavicama i tako dalje. Sve dok ovaj, se ne otkloni opasnost, ovo su najmlađi, koliko su važna deca, važni su i nastavnici, oni su stariji i ovaj, osjetljivi na ovaj, ovu vrstu, da kažem, bolesti pandemije. U srednjim školama u zadnjoj nedelji maja, a u ovaj, osnovnim školama od 3. juna do 12. juna imaju vremena takođe da ovaj obave sve to što imaju i da ocene decu, deca koja nisu zadovoljna ocenom, završne ove razrede ispita koje je bilo, deca koja su bila dugo bolesna i tako dalje.